Ima bombu u nogama, ali ako je samo u potrebi na pravi način, to može da bude veoma dobro poradnički, samo da ne podigne Vasov visoko loptu. Vasov uzima zalet, šutira Vasov, prilika za Radnički, odlično je odbranio, odlično je šutirao Vasov, još jedna prilika za pirotski tim. Treba da vedi najmanje tri reči. Evo, Grujo dobro igra tamo. Evo ga. Kako ka, on mnogo provocira. Ma ne samo to. Nekad je pod košem neprisutan. A on igrao Gambiro.